Poštovani članovi i zamenici članova odbora, narodni poslanici, otvaram 17. sednicu odbora za administrativno-budžetska i mandatno-imunitetska pitanja. Molim da utvrdimo kvorum. Konstatujem da sednici prisustvuje 13 članova i zamenika članova odbora. Konstatujem da postoji kvorum potreban za rad i odlučivanje. Saziv za sednicu sa predlogom dnevnog reda i materijal uneti su u sisteme parlamenta i isti možete da pogledate na svojim računarima. Saziv sa materijalom za tačku predloženog dnevnog reda dostavljam i u štampanom obliku. Stavljam na glasanje predloženi dnevni red sednice. Da znam, kod mene nema ništa još uvek. A nisi? Nema. Nije se pojavilo za ponovim glasanje. Ajde, samo vidite. Ajde, ponovimo glasanje. Pa ponovim, nije mi se pojavilo ništa, tako da. Samo sekunda, ja ovaj... E, sad puštamo. Ajde. Opet nema ništa. Hvala. Dobro. Dakle, pre prelaska na rad po utvrđenom dnevnom redu, predlažem da usvojimo zapisnike sa 14., 15. i 16. sednice odbora. Zapisnici su vam dostavljeni. Da li neko ima primedbu na zapisnik? Ukoliko primedbi nema, predlažem da jednim glasanjem usvojimo zapisnike i molim vas da se izjasnimo. Zaključujem glasanje, konstatujem da je za glasalo 13, protiv izuzetnih nije bilo, te konstatujem da smo jednoglasno usvojili zapisnike sa 14., 15. i 16. sednice odbora bez primedbi. Prelazimo na rad po utvrđenom dnevnom redu. Prva tačka dnevnog reda, razmatranje ostavke koje su na funkciju narodnog poslanika podneli Lav Grigorije Pajkić i Krsto Janjušević. U skladu sa zakonom o izboru narodnih poslanika i poslovnikom, ostavke narodnih poslanika Lava Grigorija Pajkića i Krsta Janjuševića overene su u skladu sa zakonom kojim se uređuje overavanje potpisa i u zakonskom roku predate su na pisarnicu Narodne skupštine. Otvaram raspravu, da li neko želi reč? Ali nema vas u sistemu, ajte ponovno. Sačekat ćemo, nije ništa spolno. Ima pravo čovjek. Ovo nije ostiklo, nije. Ovo je. Evo ga. Dobro, za reč se javio gospodin Janko Veselinović. Izvolite. Poštovani predsedavajući, kolege poslanici, javim se prosto za reč zato što u ovom postupku kod ostavke Lava Grigorija Pajkića
i Krste Janjuševića postoje određene nezakonitosti. Mislim da bi ovaj odbor makar to trebao da konstatuje, ako ne i da sam pokrene postupak od Agencije za borbu protiv korupcije. Naime, imenovani Lav Grigorije Pajkić i Krsto Janjušević su 15. decembra postavljeni na mesto državnog sekretara, državnih sekretara. Jedan na mesto državnog sekretara u Ministarstvu za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, a drugi na mesto isto državnog sekretara u Ministarstvu za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Dakle, oni su postavljeni na mesto državnih sekretara dok su bili narodni poslanici. Ja ću vas, ako već niste proučili, ako ne znate taj član zakona o Agenciji borbe protiv korupcije, član 46 kaže: javni funkcioner čija javna funkcija zahteva rad sa punim radnim vremenom ili stalni rad ne može da obavlja drugi posao ili delatnost. Izuzev od stava 1 ovog člana, javni funkcioner može da se bavi naučno-istraživačkim radom, nastavom, kulturno-umetničkim, humanitarnim, sportskom delatnošću bez saglasnosti agencije, ako time ne ugrožava nepristrasnost vršenja i ugleda javne funkcije. Prihode od ovih poslova, odnosno delatnosti, javni funkcioner je dužan da prijavi agenciji. Izuzev poslova, odnosno delatnosti iz stava 2 ovog člana, agencija može na zahtev javnog funkcionera da da saglasnost za obavljanje drugih poslova, odnosno delatnosti. U zahtev javni funkcioner dostavlja pozitivno mišljenje organa koji ga je izabrao, postavio ili imenovao na javnu funkciju. Državni službenik na položaju dužan je da u zahtev dostavi saglasnost neposredno pretpostavljenog. O potpunom i urednom zahtevu agencija je dužna da odluči u roku od 15 dana od dana prijema zahteva. Ako utvrdi da se obavljanje posla, odnosno delatnosti iz stava 2 i 3 ovog člana ugrožava nepristrasno vršenje ugleda javne funkcije, odnosno da predstavlja sukob interesa, agencija određuje rok u kojem javni funkcioner dužan da prestane sa obavljanjem tog posla, odnosno delatnosti. Drugim zakonom i propisom mogu da budu propisani drugi poslovi i delatnosti koje javni funkcioner ne može da obavlja za vreme vršenja javne funkcije. Drage kolege narodni poslanici, dakle, mi nismo dobili zahtev od Krste Janjuševića i Lava Grigorija Pajkića za saglasnost da obavljaju dve javne funkcije u isto vreme, što znači da su dotični prekršili zakon o Agenciji za borbu protiv korupcije i da mi to treba da makar konstatujemo. Agencija se, nadam se, pokrenuti postupak, ako ga agencija ne pokrene, ja ću lično podneti zahtev kod Agencije za borbu protiv korupcije. Možda ćete reći da je on samo par dana, sedam dana obavljao taj posao državnog sekretara, zakon takvu odrednicu ne poznaje. Jedan dan ili godinu dana ili tri godine je sve jedno. I pretpostavljam da zakon jednako važe za sve narodne poslanike, bili oni članovi Srpske napredne stranke ili bili članovi opozicije. Ili se zakon jednako ne primenjuju na sve. Dakle, tražim od odbora da konstatuje da smo dobili zahtev za prestanka mandata od poslanika koji su među vremenu izabrani na drugu javnu funkciju bez saglasnosti Narodne skupštine Republike Srbije ili eventualno agencije. Hvala. Hvala. Dakle, ja samo zarad prosto zapisnika i svih drugih stvari koje prate sednicu. Sednica vlade je bila 15. decembra, jednu ostavku imamo od 15.12. Dakle, ovo čak mislim da je i pre sednice vlade, pošto je u 12.58 podneta notaru, to je ostavka Krsta Janjuševića, i to se vidi i na delovodnom pečatu, dakle da je u pitanju 15.12. tako da u tom slučaju čak ovo ne stoji ni čak i ovako formalno kako je predstavio kolega maločas. A što se tiče Lava Grigorija
Pajkića, njegova ostavka 16.12., dakle, odmah nakon imenovanja. Ono što jeste činjenica, to je da je svako od njih mogao i da traži nekakvo izjašnjenje i da traži ne znam nija šta i da čeka ne znam koliko dugo da se, izvolite Danijel, i da čeka ne znam koliko dugo da se agencija izjasni, ili ako znaju da su u duploj funkciji, dakle ni jedan ni drugi nisu pokazali bilo kakvu nameru da obavljaju duplu funkciju. Ni u jednom trenutku, dakle, podneli su ostavke, jedan čak pre nego što je izabran, a drugi odmah nakon što je izabran, jer ako je sednica vlade bila popodne, ne znam gde je, kod kog notara, možda mogao i da ode odmah po što je izabran, ili možda nije ni znao da će biti predložen, nemam pojma, ne znam uopšte o čemu se radi, ali čovjek odmah nakon što je izabran to uradio. Dakle, nemam ništa protiv da vi podnesete odgovarajući akt agenciji, neka agencija utvrdi šta želi da utvrdi i šta misli da je ispravno. Po mom nekom sudu, ovde apsolutno ništa nije sporno, jer se ni u jednom momentu iz ponašanja i delovanja dvojice bivših kolega poslanika nije videlo da oni žele da imaju dve funkcije. Dakle, oni nisu obavljali, ja sam saglasan da li u pitanju sat ili 10 sati ili 20 dana, potpuno je sve jedno, ali ovde se ne vidi namera da se bude na duploj funkciji, nego je faktički odmah čim su imenovani, jedan čak i pre, drugi odmah nakon imenovanja podneli ostavke. Tako da, u svakom slučaju, vaše pravo da, evo, ovo je kod notara u Beogradu 16.12. u 12.33, dakle, to je bukvalno sutra dan nakon imenovanja, a ovo je, dakle, ponovo kažem, 15.12. u 12.58, mislim da je to čak i pre nego što je vlada zasedala, ali ne znam stvarno da li je sednica vlade bila pre 12.58 ili ne, to treba proveriti, ali se zaista iz ponašanja kolega vidi da su podneli ostavke odmah nakon što su izabrani. Ali sumnja je apsolutno dozvoljena i pravo je kolege da to pitanje postave. Dobro, da li si još neko... Da li mogu da pojasnim? Dakle, vi ste rekli kada su oni ostavke podneli. Međutim, mandat narodnog poslanika prestaje kada on bude konstatovan u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Dakle, oni su paralelno obavljali funkciju narodnog poslanika i državnog sekretara. I ako pređemo na takvu praksu, šta je bilo u glavi Krste Janjuševića i Lava Grigorija Pajkića, ja zaista ne znam, vi ih verovatno bolje znate, ali mislim da mi ne treba da procenjujemo šta su bile njihove namere, ja u njihove namere uopšte ne verujem, a vi verujete, ali dakle nije na nama da procenjujemo njihove namere, nego da vidimo što je faktički. Oni su faktički 7 dana bili i narodni poslanici i državni sekretari, tačka, što se mene tiče. Ja ću vas samo, kolega, uputiti na Zakon o narodnim poslanicima i član 132. tog zakona, stav 5. koji kaže da narodnom poslaniku mandat prestaje onog dana kada podnese ostavku. Prema tome, oni nisu 7 dana i poslanici i sve ostalo, mi ćemo to da konstatujemo, a njima će prestati mandat sa danom podnošenja ostavke 15. odnosno 16. kao što sam zakon kaže, tako da morate konsultovati sve odgovarajuće akte koji se odnose na ovo pitanje, da ne bismo ulazili u ovakve greške. Dakle, oni nisu bili poslanici i neće biti poslanici, jednostavno to bi onda značilo da u istom momentu mora da se održi i administrativni odbor i sve ostalo, i zato je zakonodavac to tako i predvideo da taj mandat ode, bude zaključen onog momenta kada je ostavka podneta. Dobro, gospodin Radovan Arežina, izvolite. Mislim da tu... Opa, ja sam sad dao reč i skinuo. Ajde, prijavite se ponovo, molim vas. Izvolite. Dobro, mislim da je diskusija, da diskusiju svi ima pravo, ali prosto je ovde toliko sve jasno, a drugo, vi kada vas izaberu bilo gde na neku funkciju, mimo one na koje ste, vi imate pravo da se obratite agenciji i da zatražite da li imate pravo da obavljate obe funkcije, pa dobijate odgovor od agencije. Ovde vidimo da su ljudi podneli ostavke po ovome što i predsednik pročitao, da su oni samim
time podnošenjem ostavke prestali da budu poslanici i da tu prosto se ne vidi, ja razumem potrebu da li su to imena tih ljudi, da li je to pripadno strankama, ali kao čovek koji je u lokalnom administrativnom odboru preko 20 godina i neko koji je odbornik i predsednik Skupštine i milion nekih stvari koje smo radili na lokalu i evo i ovde kao narodni poslanici, želim samo da kažem da oko tih ovih vidova i načina izbora narodnih poslanika na druge funkcije, da tu prosto kada se ispoštuje ovaj red, a i čuli smo i znamo kako je to danas, vi ste pre podnošenjem ostavke, niste nikom imali da overavate kod notara ili idete, znači sve nas je sačekalo to novo. Smatram da tu kao članovi administrativnog odbora, bilo da li smo iz pozicije, opozicije ili bilo kako, da ako ovih prosto da kažem detalja gde može da sada pozivate se na ovo, jer mislim da su i određeni zakoni prosto nekako i u koliziji i ne vidim da li bi agencija nešto odgovorila suprotno od onoga što će se odbor verovatno danas izjasniti, da ljudi imaju pravo, oni su izabrani u četvrtak, jedan je podno ostavku tog dana, drugi je podno sutra dan. Stvarno ne vidim iskreno u svako uvažavanje kolege Veselinovića i uz uvažavanje svega toga što je izneo, ali generalno ono što sad znam u praksi i onoga koliko i ole malo poznajem, a mislim da poznajem, da ovde nema nikakvog prekršaja ili nekog prosto, da kažem, remećenja javnog reda i mira u propisima. Prosto je to nešto što je praksa. I mislim da kamo sreće da svi funkcioneri koji imamo u Srbiji, koji su i odbornici u gradovima, opštinama i tako dalje, uspeju da se ovo odrade na ovaj način u jednom danu i kada su birani i tako dalje. Većina prosto određene, znamo svi, kad bili smo i opoziciji i vlast, da nekada neko i ne zna do zadnjeg trenutka da će biti predložen za državnog sekretara uslovno ili za direktora ili za bilo šta, pa mu tog dana saopšti šta će on, mislim, da odradi. Podnosi ostavku kako je ovde po ovom, možda Jonošević imao prilike da sazna ranije od Lava Grigorija Pajkića, ali generalno to u jednom danu, ako ćemo i to oko dana. A ovo drugo, mislim da je predsednik Jovanov, ono što sam već i rekao, samim čitanjem ovog dela zakona, da da, poslaniku prestaje funkcija danom podnošenja ostavke, da je to time sve razjašnjeno. Tako da mislim da ovo izglasamo tako kako ih prihvatimo ostavke i to je to. Zahvaljujem. Hvala. Kolega Režan, pa posle tu još jedno pitanje, sad kad ste ga pokrenuli, to je kako on zna da će biti izabran? To što je predloženo, znači da će nužno biti izabran, što ako vlada ne izglasa njegov izbor, mislim, na što onda podnosi ostavku bez veze? Pa, vidite, vi ste se uhvatili formalno pravnih pitanja, formalno pravno, i ja postavljam pitanje, znači sve je pravna teorija, ovde ni nema suštinski, mislim da je namera jasna, ali kao što ste rekli, ne interesuje vas namera, imate pravo da se obratite agenciji i onda ćemo vidjeti šta će agencija da kaže. U svakom slučaju zaključujem raspravu i stavljam na glasanje. Dajte mi, odneli ste mi ovaj sinopsis. Dobro. Predlažem da usvojimo, Narodnoj skupštini podnesemo izveštaj o nastupanju slučaja iz člana 131. stav 2. tačka 6. Zakona o izboru narodnih poslanika, u kome se podnošenje ostavke navodi kao razlog za prestanak mandata narodnom poslaniku pre isteka vremena na koje je izabran, s predlogom da Narodna skupština konstatuje prestanak mandata Lavu Grigoriju Pajkiću i Krstu Janjuševiću. Takođe, predlažem da u izveštaju odredimo predsednika odbora za izvestioca na sednici Narodne skupštine. Molim vas da se izjasnimo o izveštaju. Jesam glasao sam. Zaključujem glasanje, konstatujem da je za glasalo 12, protiv nije bilo, uzdržan 1, glasalo 13, nije glasao 1, od ukupno 14, te konstatujem da smo usvojili izveštaj koji ćemo uputiti Narodnoj skupštini i odredili predsednika odbora za izvestioca na sednici Narodne skupštine. Zahvaljujem na učešću u radu i zaključujem današnju sednicu. Obaveštavam vas da ćemo sutra imati tokom dana još jednu sednicu kada ćemo posle sednice RIK-a dodeliti mandate poslanicima koji slede na listi, a to ćete već ujutru dobiti informaciju ili danas tokom dana kada će to biti. Hvala.